Zato što nas neka produkcija kažela. Zato što nas neka produkcija Pa prvi služi do Ustava, šta ja da sedim? Ustave, boli me lulu. Oni prvi ne služi, pa bi ja sedala za što ovo. Ti ja! Vi ne pokazujete samo da ne poštujete mene, ne poštujete produkciju da je dođe. Sedi na mesto. Na mesto. Na mesto. Ne, evo, nemoj da govoriš ništa. Evo, ja povlačim, pošto nisu svi tu, ja povlačim tužbu, Sloba ovog puta nije kriv i to je to. Hvala, prijatno, slobodni ste. Da li može, s obzirom da je tuženi napustio sudnicu, ja bih predložila, s obzirom da ne možemo da donesemo presudu bez njega, da se suđenje nastavi. Može, suđenje u moći suđenje. Može bez njega. A najvjerovatnije, s obzirom da... Nisu svi tu da glasaju, ja povlačim tužbu i da vidjene...